Došli na naš kanal. Za danas ćemo vam spremiti jedno možda malo neobično jelo, a to je pohovani slatki kupus. Uživajte! Prvo ćemo glavicu kupusa staviti u neku kesicu koju imate, znači ne mora, može najobičnija kesica da bude. Ja sam stavila ovaj kao poklopac, vidite. I to ćemo staviti, to više samo da se ne bi raspadali listovi. I to ćemo staviti u šerpu sa vodom da se skuva. Dok nam se kupus kuva, spremamo ostalo. Ćemo očistiti glavicu luka i 3 čena belog luka i to ćemo staviti da se dinsta. Dok se bude dinstalo, spremit ćemo fil za kupus. Ako vas mrzi da seckate, možete i ovako sa presom beli luk da ispresujete. Mene sad lično mrzi da seckam, a ovo je bogom dana spravica. Tako, sad smo iseckali crni luk i beli luk i to ćemo staviti da se dinsta, a dok se dinsta spremit ćemo fil. Kao što sam već rekla. Stavili smo malo ulja da se zagreje u tiganj i sad ćemo da dinstamo. Praviti fil. Ja ovdje imam oko pola kilograma mlevenog svinjskog mesa, vi možete pileće ili juneće koje volite. Dodajemo onaj luk što smo ga izdinstali. Ja volim da je malo više ovako ispečen, ali da nije zagoreo, ali to mu da onaj lep šmek. Dodajemo začine, maleva paprika, suvi začin i soj i biber. I to sve dobro promešamo. Tako, sad ćemo to lepo da odložimo na stranu i da pripremimo listove kupusa. Obario nam se kupus, sad ćemo da odvojimo par listova. Pokušajte da ih odvojite u celom, znači u jednom komadu, da se ne bi cepali. Evo, odvajamo polako listove. Pokušajte da budu u celom, koliko je tu moguće. Ne treba vam mnogo, 5-6 komada. Tako. Ćemo sad odvojimo od glavice i da ovaj čvrsti deo odsečemo. Onda filujemo listove, ali nećemo da uvijamo. Stavite meso, utrpate ga na pola lista. Tanko, pošto ide u tiganj. A meso nije dinstano i ovo je sveže, da se ne bi raspadalo, odnosno da ne bi ispadalo iz lista. Znači ovako lepo utapkamo, presavljamo i odložimo sa strane dok ne spremimo poh. Odnosno smesu za pohovanje.
ostalo je samo još da napravimo završnicu, a to je smesa u kojoj ćemo pohovati naš punjeni kupus. Čumutit ćemo jaja, 2 komada, so, malo bibera, sad ćemo to da umutimo pa ćemo dodati pavlaku i brašno. Dobro umutili, dodajemo još brezle. One daju onako onu hrskavost. Treba da bude otprilike malo gušće nego za palačinke. To je to. Ajmo na pohovanje. Zagrijali smo ulje, sad ćemo da stavljamo kupus. Nadam se da ste uživali kao i uvek, nadam se da ćete nas pratiti i podržati kao i uvek. A ja ću sada ovo da probam, da im po nečemu služi ili samo lepo izgleda. Fenomenalno je, nećete se pokrati ako probate. Uživajte, ćao!